Da li će biti prilike i ima li se sredstava da se još neki reciklomat postavi u grad? Naravno, to ćemo isto nastojati da. Ovo je za sad donacija kompanije Knjaz Miloš, kojom se ovom prilikom i zahvaljujem ispred javnog komunalnog preduzeća. I to je početno, znači mi smo u skladu sa tim, kao što znate, za sada ovaj tip reciklomata ima samo Beograd i Niš. Kragujevac je imao neke stariji tipove reciklomata gde nažalost nisu se pokazali praksi kao ekonomični, tako da i sada će i Kragujevac se uključiti u taj program, tako, ali opet mi smo manja opština od svih njih, a eto da kažem imamo te neke dobre rezultate koje ćemo naravno i dalje nastojati da održimo i da širimo. Da li ima nekih problema i da li ima građana koji nepravilno koriste ova uputstva? Da, pa nažalost ima. Kao što smo malo pre i snimali i videli, dešava se da ja bih samo molila građane da strogo vodimo uputstva kako se koristi reciklomat. On je označen, znači gde se ubacuje koja ambalaža i naravno što je mnogo važno, jer sam sistem je takav da unutra imaju zupčanici koji guraju, da kažem, ambalažu kada ubacimo, tako da je jako važno da kada ubacimo neku flašu, da dno flaše ide ka automatu i da ne bude zgužvan, što naravno podrazumeva i da ne bude nikakav tečni sadržaj unutra. Znači, to bih stvarno zamolila građane, jer to nama posle da kažem, stvara dodatne probleme u radu. Zaglavila se par puta kesa, juče smo imali problem da je kutija od plazma keksa bila zaglavljena, znači mi na taj način moramo odmah da reagujemo da bi on bio dalje koristan za ostale građane. Kao što ste videli, znači mi dok smo ovde nekih 15 minuta, koliko je ljudi došlo da građana došlo da ubaci svoju ambalažu, to tako da stvarno jako sam zadovoljna i zahvalila bi se našim građanima i još uvek i još jednom pozvala na saradnju u svim oblastima za zaštitu životne sredine i za upravljanjem otpadom, tako da to je naš zajednički cilj da nam bude lepši grad. Ono što je značajno da plastične flaše od ulja ne bi trebalo da se ubacuju. Ne bi trebalo, plastične flaše ne. Znači, kao što ste videli, ovde je predviđeno za PET ambalažu, tetrapak i staklenu ambalažu. Znači, to je nešto što je primarno za korišćenje ovog reciklomata. Takođe, ambalaža od omekšivača. Pa evo, sad smo to videli. Mislim, to je ipak sad, ajde, mislim, ali treba da edukujemo građane. Znači, ove flaše koje već vidimo, koje proizvodi Knjaz Miloš, to je PET ambalaža. Već flaša od omekšivača je PVC. Tako da ne bi bilo poželjno, ali eto, dešava se. Mi to posle rasvrstavamo. Mi svaki od ovih kontejnera koje se nalaze unutar reciklomata izvadimo i sav taj otpad još jednom sortiramo. Tako da eto, dešava se da ljudi pogreše pa stave na jednu stranu jednu ambalažu, ovde ne stave staklenu, malo se pomeša, to nije greška. Nije ni greška, na kraju mi to sortiramo dole kod nas u radnoj jedinici čistoća. Bitno je samo da ga ne kvarimo, jer sam reciklomat je, kao što ste videli, pod video nadzorom, znači prosto da vodimo svi račune i da čuvamo ono što imamo, a za svaku ostalu situaciju ćemo se snaći, naravno, i ubacivati još ambalaže koje će moći da se koristi u ovom reciklomažu. Za sada je to PET ambalaža, tetrapak i staklo. Koliko je važno da budu zatvarači na flašama? Pa mogu i ne moraju. Znači, to je isto, i znate da su čepovi od PVC materijala, znači može. To se posle odvaja i sortira, ali ne radimo to mi, nego mi svu ovu, da kažem, robu, svaku sirovinu i ambalažu koju prikupimo na terenu dajemo ovlašćenim reciklerima, što je naravno jako bitno da sav taj otpad bude u tim regularnim zakonskim tokovima. Znači, prosto upravljanje otpadom je jedna složena disciplina, da tako kažem, koja na kraju daje rezultate svima nama. Znači, Republika Srbija ima strategiju po kojoj se, naravno, sve ove pojedinačne akcije unutar opštine i gradova sprovode. Kada je reč o staklenoj ambalaži, šta sve može da se ubaci? Možemo, ovde su isto, u pitanju je, još jednom to možemo da naglasimo, u pitanju je ta ambalaža, ambalažni otpad. Znači, to je bukvalno flaše i to, mislim, tegle, staklo u smislu prozora i to ne spada u ambalažni otpad. To se na drugi način sortira. Mi, ja ne znam da li su građani upoznati, mi kada smo krenuli sa odvajanjem, znači, otpada,
otpada i kompletno reciklažom i sklapanjem ugovorom sa Sekopom, kad smo ušli u taj sistem zvanično i ugovorno, mi smo to za primarnu selekciju opredelili se da radimo. Znači, to je reciklaža i odvajanje otpada na mestu nastanka, znači, bukvalno u svakoj kući, u svakoj stambenoj jedinici. A što se tiče komunalnog otpada koji se prikupi sa terena u gradu, znači to je ove naše kante za smeće, kontejneri i to, da bih zaštitili našu deponiju i smanjili tu količinu smeća koja se mnogo brzo u zadnje vreme puni, mi smo sklopili ugovori sa reciklerima koji se bave sekundarnim otpadom. Znači, sav taj otpad koji se istovari na deponiji, gde mi uzmemo i svašta nešto iz kućnog otpada, pa da u smislu ima tu reciklažnog materijala dosta, to se još jednom sortira na našoj rampi na Cincarskoj kosi, na deponiji, tako da smo gledali ovim sistemom da što manje otpada istovarimo u našu deponiju, koja, kao što znate, se u zadnje vreme, znači evo zadnjih 3 godine, se jako brže puni u odnosu na prethodni period.